Pojavljivanje vesti o Partizanovim premijama za igrače od 20.000 evra izazvalo je mnogo interesovanja i reakcija na društvenim mrežama, ali i podstaklo sumnje u finansijsku situaciju u klubu i bogatstvo ljudi. Hvala svima koji pomažu rad naše produkcije. Kanalu Gospodar Monstruma možete pomoći uplatom na tekući račun ili uplatom putem PayPala. Broj računa imate u opisu videa. Dragi moji monstrumi, pre nego što krenemo na video, želeo bih da vas zamolim da se supscribe-ujete na moj kanal, da lajkujete, komentarišete i podelite video. Vežite se, polećemo. Nekada je drugo mesto bilo smatrano neuspehom i predstavljalo je gubitak sezone. Međutim, situacija se danas promenila, pa bi Partizan sve dao da zauzme drugu poziciju. Iako imaju 27 bodova manje od Zvezde i samo 4 kola pre kraja sezone, Partizan se nada da će uspeti da prestigne Topolu i Čukarički. Ako na kraju završe na drugom mestu, to će biti veliki uspeh za ovaj klub, za Partizan. Drugo mesto bi značilo kvalifikacije za Ligu šampiona, dok će Zvezda kao novi stari prvak direktno ući u ovaj elitni evropski klub. Međutim, Partizan se suočava s ozbiljnim finansijskim problemima, s dugom od skoro 100 miliona evra. Uprkos tome, rukovodstvo Partizana je odlučilo da nagradi svoje igrače sa 20.000 evra ako uspeju da osvoje drugo mesto i obezbede plasman u kvalifikacije za Ligu šampiona. Prema informacijama koje su se pojavile u medijima, Partizan će izdvojiti više od $500.000 evra za ove premije. Ova vest je izazvala mnoge reakcije na društvenim mrežama, a mnogi se pitaju odakle Partizanu toliki novac, kao i koliko para zapravo posjeduje tandem Vučelić-Vazura, što ostavlja prostor za sumnju i spekulacije. Obraćam se pomenutom tandemu, verujem da ste upoznati s činjenicom da se Partizan suočava s ozbiljnim financijskim problemima. Sa dugom koji se procenjuje na skoro 100 miliona evra, pitanje koje me muči, a verujem i mnoge druge navijače, jeste: odakle dolaze ovi dugovi? Kolike dugove ste nasledili i kolike dugove ostavljate? Kada ćete se već jednom povući sa svojih pozicija i prepustiti upravljanje klubom nekome ko će biti u stanju da ga vodi bez dugova i finansijskih poteškoća? Postoji i jedna još veća briga. Da li postoji opasnost da će se čitav sistem urušiti zbog finansijskih problema koje Partizan ima? Mnogi navijači strahuju da će klub nestati ako se nešto ne preduzme brzo i efikasno. Naime, u posljednje vreme smo svedoci velikog narodnog nezadovoljstva koje se izlilo na ulice u vidu protesta širom Srbije. Prema nezvaničnim procenama, na protestima u Beogradu je učestvovalo preko 100.000 ljudi. Cilj ovih protesta je da se izrazi nezadovoljstvo stanjem u zemlji, koje mnogi smatraju alarmantnim i koji ukazuje na to da se sistem urušava u Srbiji. Problemi sa ekonomijom, zdravstvom, obrazovanjem kao i rastuće nezaposlenosti i korupcije samo su neki od razloga koji su doveli do ove situacije. Sve je to kulminiralo tragedijom u osnovnoj školi. S obzirom na to da se ovo nezadovoljstvo proteže na sve slojeve društva, postoji realna opasnost da se reka ljudi i njihovo nezadovoljstvo izlije i na druge sfere života, uključujući i sport. Ta mutna voda može i vas da odnese. Zbog toga, apelujem na vas da uključite mozak i krenete u razgovor i traženje rešenja za probleme u klubu, uključujući i finansijske probleme u Partizanu. Kako bi se sprečilo dalje urušavanje sistema i dalje pogoršanje situacije, ljudi su besni, rezultata nema, ostavke gospodo komunisti i spasiba za družbu. Od sada možeš nositi svoj omiljeni kanal. Dragi prijatelji, želim da vam se zahvalim što ste pogledali ovaj video. Ako vam se dopao, bilo bi mi drago da ostavite like i napišete komentar sa vašim mišljenjem. Vaše povratne informacije su mi od velike važnosti i pomažu mi da stvaram sadržaj koji vas zanima. Hvala vam još jednom i nadam se da ćete i dalje pratiti moj kanal.